Ima vrba. Šta ima na vrbama? Pilići! Idemo u lov. Kao što vidite, snimio sam ono pile tamo. Vidite kako se smeška sa one polomljene vrbe. A šta ćete bolje za večeru? Dobro, nije za večeru, za ručak. Da ne ide neko večeru, poslije bude dobro, kaže ja sam kriv. Vidite ga. Kakav primjerak, ali neko zna na njega, zašto? Neko ga je jeo pre nas. O, vidite vi to. Mlado. Jedro. Piličasto. Šumsko pile. Evo ga, kako je, ne mora predstaviti da radimo. Vidi se. Ja. Šumsko pile, da li je ovo? Šumsko pile. Vidi ovo. Ovo je farma, gospodo. Dame i gospodo, na ovoj ovdje kao što vidite, šta je ovo? Vrba? Je farma pilića. Tako je. Doviđenja, odmah naberem ovo. Čujemo se, ćao.